Ministarka za evropske integracije Tanja Miščević i šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre posetili su danas Matarošku banju i tom prilikom obišli jedan od 20 projekata poslovne infrastrukture, revitalizaciju Mataroške banje. O samom projektu delegaciju obavestio prvi čovek Kraljeva i tokom obilaska pomenute lokacije. Poseta ministarke Miščević i šefa delegacije Žiofreja nastavljena je sastankom u gradskoj kući. Tom prilikom je uručeno i svih 20 certifikata za projekte poslovne infrastrukture gradonačelnicima i predsednicima opština. Veliko mi je zadovoljstvo da danas budem u Kraljevu na ovom događaju kojim podržavamo lokalne samouprave na realizaciji različitih programa. Naime, u okviru ovog programa koji finansira Evropska unija, to je EUPRO Plus, mi smo obezbedili, donirali smo skoro 8 miliona evra. Zahvaljujući tom novcu, 20 opština iz Srbije je moglo da pripremi svoje projekte za realizaciju, recimo od Šapca na severozapadu, preko Kragujevca, Kraljeva u centralnoj Srbiji, pa sve dole do juga u Preševu. Naravno, uz našu donaciju i sredstva vlade, mi ćemo, naravno i uz doprinos lokalnih samouprava, mi ćemo poboljšati socioekonomsku infrastrukturu u ovim opštinama, omogućiti bolji poslovni ambijent, a to će prema našim procenama privući dodatne investicije od nekih 300 miliona evra i stvoriti oko 3000 novih radnih mesta. Sve su ovo konkretne i vrlo opipljive koristi za građane i za poslovni svet koji zajednički omogućavaju Evropska unija i lokalne samouprave, sve sa ciljem boljeg života lokalnog stanovništva. Najveći broj projekata se zapravo odnosi na razvoj industrijskih zona, industrijskih potencijala lokalnih samouprava južno od Beograda. Kao što reče i ambasador Žiofre, od Šapca prema jugu Srbije. Međutim, ono što smo videli jeste da postoji potreba za pomoć u razvoju turističkih destinacija. Sve su to oblasti koje generišu rast, koje zapravo omogućavaju razvoj, koje privlače pri tome i dodatne sredstva za razvoj infrastrukture i tako onda dolazimo do uvećanog broja onih koji će koristi imati od 20 projekata 8 miliona evra i koje se ne može meriti nikakvim parama. To su hiljade ljudi koji će imati mnogo bolje uslove za život, rad, ostanak, opstanak, ali i za unapređenje svojih poslova. Ovo je samo jedan segment procesa evropske integracije, samo segment pomoći, istakla je ministarka. Ova pomoć će rasti kroz program rasta za Zapadni Balkan. To je oni 2 milijarde plus 4 milijarde, 2 milijarde grantova, 4 milijarde u zajmovima i koja se nastavlja na ove ideje. Znači, kako unaprediti socioekonomski razvoj Srbije sa dobrim projektima, strateškim promišljanjem našeg razvoja, to je ono što nas čeka u narednim godinama i to smo razgovarali sa gradonačelnicima. Domaćin poseti i ujedno dobitnik jednog od certifikata danas je bio gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić. Grad Kraljevo je za 5 godina zajedno sa Evropskom unijom realizovao čak 20 projekata. A danas smo dobili certifikat jer je grad Kraljevo zajedno sa Evropskom unijom preko EUPRO Plus programa dobio sredstva kako bismo uspeli da rekonstruišemo vodovodnu mrežu u Mataruškoj banji, zamenimo dotrajale klupe i kante za otpatke u parku u Mataruškoj banji i rekonstruišemo dečije igralište. Rekonstrukcijom vodovodne mreže u dužini od preko 5,3 km mi ćemo uspeti da obezbedimo sigurno vodosnabdevanje gerontološkom centru u Mataruškoj banji, rehabilitacionom centru Agens u Mataruškoj banji, sportskom centru Okanik, kao i hotelu Termal koji se nalazi u Mataruškoj banji. Na taj način ćemo uspeti da pomognemo svima, od dece koja će se igrati
u parku, preko dece koje koriste sportski centar koji koristi i rekreativci, do rehabilitacijenog centra i gerontološkog centra u kome su smešteni najstari sugrađani. Očekujem da ćemo i naredne godine, ali i narednih godina, dobijati pomoć od Evropske unije kako bi poboljšali život svih stanovnika Kraljeva i Srbije. Uz bespovratna sredstva Evropske unije u vrednosti od više od 5 miliona evra, lokalne samouprave sprovešće projekte koji će unaprediti infrastrukturu u industrijskim zonama, turističku infrastrukturu, razviti tehničku dokumentaciju za nove projekte i tako poboljšati uslove za investiranje.